Boris Šekler, reumatolog, doktor, dobro jutro, dobrodošli. I naravno, tu je broj telefona, dragi gledaoci, za sva vaša pitanja. Tu Dobro smo i da jutro. damo neke savete. Jeste dobro, doktore? Dobro, Pripremate se za uglavnom. novu godinu? Pa, uobičajeno. Dobro, ali temperature su visoke, izgleda će proći nova godina bez minusa, bez snega, ali možda padne za novu godinu i da se čovjek oklizne. Sad lakše se oklizuti na bananu nego... nego na sneg. Pa da, možda i na ovu klizavu političku Jel situaciju. Pamtite ovako to topao period pred novu godinu? Pa pamtim jedne godine, to je bilo, još dok sam student bio, pre 30 godina, da. Znači bilo je za novu godinu u novogodišnjoj noći išli smo kratkih rukava ulicama, recimo. Nešto će biti slično i ovoga puta. Ali ništa to ne garantuje. Sad to kada kažem, kažu najveće nesreće se dešavaju u sobstvenom stanu. Kad neko se popne da promeni sijalicu, kad ne znam, nešto rasprema pa se desi neka nesreća. Dešava se, takve stvari se dešavaju posebno kod starije populacije i u pozadini svega toga je najčešće osteoporoza. Ima čak termin koji se danas koristi da je epidemija osteoporoze. Kako epidemija? Pa nije to prevalno. Da, to nije prelazno. Ali je učestalo, jel? Imam jednu anegdotu sa jednom mojom pacijentkinjom koja me je pitala doslovce: doktore, na televiziji se priča da je epidemija osteoporoze. Kako se dobija taj đavo, kaže? I radi se o tome da je toliko učestala bolest, da posebno u ženskoj populaciji, da ima razmere epidemije. Ja sam ranije ovdje iznosio neke činjenice frapantne, da recimo terapija osteoporoze u Sjedinjenim američkim državama odnosi stotine milijardi dolara godišnje. Tako da je stvar vrlo ovako ozbiljna. Ali, doktore, je postoji hrana za kosti? Da, ako se pravilno ishranimo, da su nam onda kosti čvrste, da je to onda teže da se pomimo, da iščašimo nešto. Da... Treba nam kalcijum, tako, vitamin da, D. Šta treba da ovako preventivno od malena deci davati? To je pre svega vitamin D, to ovu aktivnu formu vitamina D, takozvani alfa D3. Ovo može i obično ono riblje ulje što smo svi mi pili kao deca. Odlično što ste to pomenuli, izvinite. Ja ne znam da je jedan pedijatar u posljednjih 10 godina preporučio za dete riblje ulje. Pa, a mi smo svi to pili. Pa mi smo jeli sardinu. Oni sad ne jedu sardinu. A zašto se ne preporučuje sada riblje ulje? Znate kako, u ribljem ulju je vitamin D u takozvanoj neaktivnoj metaboličkoj formi. Danas je napredovala ta tehnologija proizvodnje, odnosno upotrebe vitamina D, pa danas koristimo tu aktivnu formu, to se one AD kapi ili ovaj alfa D3. A ranije smo mi koristili tu neaktivnu formu vitamina D za koju je bilo, odnosno riblje ulje, za koje je bilo neophodno da se čovjek izloži sunčevim zracima da bi se taj vitamin aktivirao i tako vršio svoju funkciju u organizmu. Što se hrane tiče, to su mleko, mlečni proizvodi bogati kalcijumom, i druge materije bogate kalcijumom. Ali čitao sam pre neki dan mleko, da su mlečni proizvodi to opasni za život. To većina sad doktora govori mleko ne nikako, naročito kravlje. To su, znate kako, da bi nešto postalo validno, treba da prođe vreme da bi se to dokazalo. Mi smo imali mnogo takvih situacija gdje je nešto proglašeno da je dobro, pa se ispostavilo posle toga da nije dobro. Znate, tako da... Ima različitih priča, uglavnom kontradiktornih, pa ljudi budu zbunjeni. Ali da vidimo ko nam je na vezi. Dobro jutro. Jutro, pozdravljam voditeljku i voditelja. Hvala. Doktora, htio sam jedno pitanje. Moja sestra je imala problem sa psorijazom i njen sin. I rekla mi je da doktor to uspešno leči, da li je to tačno i da li je moguće, imam i to problem i supruga. Eto, toliko, pozdrav. Sa psorijazom? Da.
Psorijaza pre svega spada u dermatološke probleme, međutim kožne bolesti. Međutim, vrlo česta pojava je psorijazni artritis. Znači, upala zglobova koja se javi na terenu psorijaze. Prosečno, do pojave bolesti dođe nakon 7 godina od pojave psorijaze na koži. Prosečno, znači, posle 7 godina javlja se i taj psorijazni artritis. On ima asimetričan, erozivni karakter i u suštini je ozbiljna bolest. Što se tiče lečenja psorijaze, tačno je da i mi reumatolozi učestvujemo u tome zato što teže forme psorijaznog artritisa i psorijaze zahtevaju upotrebu naših lekova. Tu je pre svega značajan metotreksat koji vrlo uspešno otklanja i najteže forme bolesti i kad se radi o psorijazi, a i psorijaznog artritisa. Ja sam imao pacijentkinju u kojoj je 80% kože bilo obuhvaćeno promenama, psorijatičnim promenama. To su bili plakovi veliki po pola santimetra, santimetar. Nakon 6 mjeseci ili 9 mjeseci upotrebe leka, koža se sasvim očistila. Tako da je to... To je ovo znači što je pacijent pitao. Pacijent verovatno misli na to i na tu problematiku. Evo, pominjate i osobe koje imaju osteoporozu. Kažete da su to uglavnom žene. Ja sam čula da neka statistika kaže da 70% žena na ovom podneblju ima problem sa vitaminom D. Nema osteoporozu, ali ima manjak vitamina D. I onda kad kažu treba dovoljno sunca, isto sam tako čula da ne znam koliko slojeva kože ima, pa dok dođe do kostiju, to sunce treba malo više vremena. Pa u suštini nije potrebno baš sunce da dođe do kosti, ali preko kože se metabolički taj put razvija i tako to funkcioniše. Što se tiče učestalosti manjka vitamina D u našoj populaciji, ona je zaista značajna, posebno kod žena. Evo, ta analiza se do skora nije radila u našoj zemlji, možda se radi poslednje 2-3 godine, ali recimo iz mog iskustva ogromna većina, baš možda takav procenat žena ima zaista manjak vitamina D i to ozbiljan manjak. Ako je neka donja granica 75 neke merne jedinice, naše žene imaju 25, znači 3 puta manje od donje granice, recimo. Da to isto genetski predispozicija postoji za tako nešto? Pa to ne bih rekao da je u pitanju genetika. Jednostavno, najverovatnije je da se u našem slučaju radi o podneblju, načinu života, načinu ishrane i mislim da je to glavni razlog za tako nešto. Eto, dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro. Izvolite. Ja vas molim, ja bih pitala doktora, dobro jutro prvo. Također. Pitala bi doktora, reumatolog je? Jeste reumatolog. Pitala bi ga, ja imam 80 godina. Ležim 6 mjeseci nepokretna, operisala sam kičmu. 83. je tumor, 74. povadila sam sve. Sada ležim 6 mjeseci u krevetu, živim sama. Da sam god pokušala i taksijem sam platila jer ne mogu da hodam, da pokušam nekako da dođem do lekara. Svi su mi rekli, sestra, na primjer, pa šta hoćeš, imaš 80 godina. Ja imam 80 godina, ali trebali bi me ubiti, kere leče. Nemoćna sam, verujte, ne mogu. Razumemo vas, imate želju za životom i želju da vam bude dobro, tako da... Ma samo da mogu, sine moje, da hodam, ništa drugo da... Jel imate neko da vam pomogne, jel ima neko da vas odvede kod lekara? Pa platila sam 3 puta taksi, pošto ja stanem od Tana Župančića, stari Merkator je tu, pa čak ni on, ni majko, sve to je mala linija, ali ja ni tu malu liniju ne mogu da pređem.
Dobro. Sad ćemo da vidimo sa doktorom koji je uopšte način da se pomogne ovakvim pacijentima. U šest meseci je gospođa nepokretna. Pa, znate kako, to nije to usamljeni slučaj. I toga ima mnogo u našem gradu, a i naravno u celoj zemlji. Jedini način je izabrani lekar, patronažna služba, na kraju krajeva upućivanje na specijalistički pregled. U ovom slučaju treba videti da li je u pitanju ortopedska problematika ili reumatološka problematika ili neurološka problematika. Znači, podatak da je žena šest meseci u krevetu sam po sebi nam ne znači ništa dok ne bi to videli, ne bi postavili, da kažem, dijagnozu, krajnje jednostavno rečeno. Znači, videti u čemu je problem. Ima lekova koji mogu da se upotrebe za jačanje organizma, protiv bolova, ima i fizikalna terapija je jako tu važna. Znači, fizijatar može da radi sa pacijentkinjom u krevetu, takozvane izometrijske vežbe, znači u početku u krevetu, pa posle ide proces takozvane vertikalizacije, znači pokušavamo pacijenta da dignemo na noge. A ne šest meseci da leži, onda je sve gore i gore situacija, treba neko da je pomogne. Da li to da kad se uleži čovek, njemu je i teže da ustane? Kad prođe neko komeđe. Javljaju se oni klikovi, ne znam kako se zovu, zaboravila sam. Dekubitus. Pa jeste. Fizička aktivnost je neophodna u svakom slučaju za zdrav način života. Pacijent koji dugo vremena leži i neaktivan je, ima opasnost da dobije i pneumoniju i razne druge komplikacije, pa i taj dekubitus. Kažu da je za dekubitus dovoljno dva dana loše nege da bi on nastao. Ili dva dana nepokretnog ležanja u krevetu. Ili kad kažu atrofirali mišići. Da, to je posledica neaktivnosti. Tu se koriste te takozvane izometrijske vežbe koje se rade bez pokretanja bolesnika, nego na određeni način se vrši vežbanje velikih grupa mišića do situacije kad pacijent može recimo da sedne na ivicu kreveta pa da polako posle toga i ustane, što mi kažemo vertikalizujemo ga. Dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro, Rada Horvat ovde iz Inđije. Izvolite, Rado. Bolujem od osteoporoze, upravo unazad 4 godine, evo 5. godina je sad. Koliko imate godina, Rado? Posle menopauze mi niko nije rekao da bi trebalo da se javim na vreme da ja odradim deksu. Međutim, to je bilo posle 12 godina menopauze, a savjetovano je tek se posle toga govorilo da se kaže svima koji su u menopauzi da odrade deksu, jer tada nestaje estrogena i samim time nastaje deksa. Nastaje osteoporoza. E sad, počela sam piti Alefos prve godine, pa sam ga pila godinu dana. Pa nije bilo bolje, pa su mi dali Alvodronik. Pa je malo poboljšano. Pa posle Alvodronika nikako nije bilo bolje, dali su mi Fosavanti. Sad ga trenutno pijem uz Ideos. To zna doktor šta je. I međutim, prašak Dona me interesuje, pošto mi je prepisano u poliklinici u Zemunu, da umeđu vremenu trošim prašak Dona, a 6 meseci... Pa mesec dana pauza, pa opet 6 meseci, pa posle toga ne znam da li da ga koristim i koliko je štetan za organizam. Dobro, hvala što ste se javili. Neki prašak Dona, ako se vas shvatila. Da, dobro, to je... Prašak Dona je u suštini hondroprotektiv. To je gospođi propisano zbog obnavljanja zglobnih hrskavica i u suštini... I nije lek koji se koristi u terapiji osteoporoze. Ona za osteoporozu dobija Fosavan, to je odličan lek, izvanredan. On u svom sastavu ima i vitamina D, međutim ustanovljeno je da to nije dovoljna doza vitamina D, pa ja preporučujem gospođi da i pored toga što u leku ima vitamina D, uzima alfa D3 posebno u određenoj dozi, na primjer 50 mikrograma. Ona uzima i Ideos,
To je kombinacija, isto kombinacija kalcijuma i vitamina D i može se reći da ima kompletnu terapiju. Mislite da ona ima dobru terapiju? Ona pita koliko su ti lekovi negde štetni za organizam. Pa svaki je na neki način štetan za želudac, za... Pa da, mogu da budu štetni, ali u praksi zaista nemamo slučajeve da je nekome nešto ozbiljno... Ali bitno je da on ima pravu terapiju i da će to da joj pomogne. Dobro jutro i vama želimo. Dobro jutro. Halo. Izvolite. Čujemo se. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, poštovana televizija, oh, happy. Hvala. Poštovani doktore, također imam samo pitanje, ne bih željela o moje bolesti da pričam, ali bih željela da saznam, jer pratim njegova izlaganja na televiziji i dosta deluje ubedljivo. Pa bih molila za njegovu adresu gdje ja mogu da dođem kod njega. Eto, toliko. Dobro. Reci, doktore, ovo. Ostavit ćemo adresu u centrali televizije pa ćete dobiti. Na ovaj telefon na koji ste se javili? Da, da. Da, pitajte za adresu. Meni se žale na samim antikviteta razni ljudi. Kaže, lako je tebi, kod tebe dolaze najbolji lekari. Kako mi da dođemo od tih lekara? Ne možemo da rezervišemo, da zakažemo preko interneta, ljudi su uplašeni, oni misle da je to nemoguća misija. Ali evo, putem našeg jutarnjeg programa je to moguća misija. Evo, svi ljudi, evo, doktori kažu da oni neće da odbiju nijednog pacijenta, iako je zakazano, iako nije, jer to su ipak lekari i oni iznad svega drže do te lekarske etike da pomognu svakome. Ljudi pređu pola sveta da dođu, ne samo iz Srbije, nego iz Podgorice, iz Banja Luke, iz Skoplja, iz Prištine. Ljudi dolaze u Beograd jer srpska medicina je bila ono što je... I sada je ono što je nekad bila, je tako? Kažu da je nekad bila među pet glavnih škola medicine u svetu. Sad, jedini problem s srpskom medicinom, što mi nemamo, nismo na tom tehnološkom nivou kao na zapadu, bolnice, ali i to se menja kod nas. I to se menja, posebno starije generacije lekara, da kažem, su imale sreću da uče od odličnih profesora i odličnih nastavnika, tako da zaista naša škola je jako dobra u tom smislu. Nadam se da će i ove mlade generacije imati od koga šta da nauče. A vrlo dobro je poznato na tu temu da se zapadni lekari, zapadni stručnjaci, da tako kažem, u zapadnim zemljama suviše oslanjaju upravo na ovo što ste rekli, na vrlo modernu tehnologiju i tako dalje, tako da u tim trenucima može ništa ne prepušta iskustva. Ipak naši idu na iskustvo, na intuiciju. Tako je. To je jedno znanje koje ne može niko da im oduzme. To je vrlo važna stvar u našem poslu, ta intuicija, znači da čovjek i kad prepozna neke simptome, da može odmah da reaguje, da usmeri ispitivanje prema cilju i da tako reši problem. A ne kao što se ponegde i kod nas se ponegde tako radi, uradi se sve moguće, pa... Doktore, da pitam za kraj nešto. Da li reumatolog, ortoped, možda pomogne čovjeku ako ljosne ovako politički? Ako padne s vlasti, jer mu ima spasa, jer neki dolaze, slomi u vrat, ili se obrukaju u javnost, ili ima to leka za to. Pa ne, što se reumatologa tiče i ortopeda... Pa ne, neki stvarno slomi u vrat kad padnu s vlasti. Bukvalno. Ne znaju da se kreću. To bi za ortopede bila onda problematika, a što se tiče tih padova političkih i tako dalje. Niste tvoj ekspert, jel? Tu nisam ekspert, ali bi preporučujem tu ili psihologa ili psihijatra ili tako nešto već prikladnije. Evo za kraj još jedan gledalac da i on dobije savjet. Nije, niste pali s vlasti. Dobro jutro, izvolite. Halo, dobro jutro. Poštovanje, evo imamo vremena toliko još da uključimo i vas. Kažite. Pozdrav za vas u studiju, za doktora i imala bih jedno pitanje. Izvolite.
Ja imam osteoporozu, imam 67 godina. Uh-huh. E sada, meni vitamin D padne i na 5. Dobro. Šta činiti? Pila sam alfa D3 od 0,5, nije pomoglo. Sada pijem Vigantol, ove kapi se ovaj sedmično i pijem Alvardronik mesečno. Dobro. E, interesuje me čime da poboljšam ja vitamin D, šta da radim. Da li će ovaj Vigantol koji se pije jednom nedeljno 15-20 kapi, kako već, da moći da joj pomogne? Pa to zavisi praktično od slučaja do slučaja. Međutim, ovaj, u suštini, ja sam više pristalica da se koristi alfa D3 ovaj, u obliku ovih tableta i da se poveća doza. Znači, po najnovijim tim našim nekim saznanjima, skoro smo u terapiji osteoporoze i drugih nekih bolesti koristili male doze vitamina D koje nisu mogle da imaju dobar terapijski efekat. Ona pije od 0,5 mikrograma, pila je u stvari 0,5 mikrograma alfa D3. Ja bih preporučio da poveća dozu na 1 mikrogram ili možda, može čak i do 2 mikrograma dnevno uveče da uzima i na taj način će se verovatno korigovati nivo vitamina D u cirkulaciji, odnosno u organizmu. Doktore, hvala najljepše na gostovanju u našem jutarnjem programu i na svim savjetima. Dobro, ovi koji padnu slasti, neka nađu nekog drugog doktora, je tako? Vi nemate posla s njima, jel? Slažem se. Ako baš moram, potrudit ću se ja nešto da pomognem.